Wow, gde smo to? Da li smo došli u izazov? Hajde da otvorimo ove sefove. Ja ću otvoriti svoj. Wow, imala sam sreće. To su gumene oči. Ima ih baš mnogo. Sad ću ih pojesti. O, tope sa ustima. To je nevjerovatno. Poješću sve do kraja. Smislio sam nešto. Uzet ću i ja malo. Ne, to je moje. Pa dobro. A šta ti sediš? Otvori svoj sef. Naravno. Jej! Jao, šta je to? To je farma mrava? Moram je bliže pogledati. Joj, kako odvratno. Tamo je toliko mrava i svi trče tamo vamo. To je baš smešno, ali ti ih moraš pojesti. Hajde, hajde, počni. Prijatno. Nisam tako planirala da provedem vreme. Dobro, sad ću. Gurnut ću prst unutra. Jao, to je odvratno, užas. Gotovo, neću više. Sad ti, Ted. Okej. Da vidimo šta je kod mene. O, to je neki super pištolj. Pitam se kako radi. Šta? Moje oko se smanjilo? Zašto si to uradio? Baš si bezobrazan. Vrati sve kako je bilo. Dobro, sad ću pokušati. Oho! To je baš cool, tako si mala. Izvadi me odavde. Ej, neću da budem takva beba. Pusti me. Juj. To je bilo baš neprijatno. O, sada imam ogromne oči. Puno velikih očiju, to je super. Ovo ću jesti ceo život, o da? Blago meni. O, divno. A šta je ovo? O, ne. To su mali mravi. Odnose mi oči. Jao, sve su odneli. Kad su stigli? Hvala, moje mravi. Oči su super. Šteta. Hej, a ovo gde nosiš? Daj mi moje poslednje oko. Sad ću ti ga oduzeti. O, ima vas tako mnogo. To je tako teško. Juj. Kakva zanimljiva stvar. Možda promeniti podešavanja? Oho, ovo radi. Dobro došla nazad. Ti si prva. Možda ti? Pa dobro, ja ću. O da, dobio sam pakovanje čipsa. To mi treba. To je stvarno super. Jedva čekam da ih pojedem. O, tako hrskaju, cool. I ukus je ekstra. Hoću i ja čips. Sad ću te zaljubiti u sebe. Vidi kako sam lepa. Naravno, izvoli. Možeš pojesti sve. Sve za tebe, draga moja. Hoću i ja čips. A nisam ništa gora od nje. Tede, vidi kako sam lepa. Daj mi čips. Jill, jesi videla to? Baš je smešna. Pa dobro, ja ću pogledati šta sam ja dobila. Neka bočica. Oho, unutra je neka tečnost. Sad ću je probati. To je slatko, ali ništa se ne dešava. Čekajte, počinjem da blistam. Šta? Ja sam postala princeza? O, da! Tako sam lepa! Sad ćeš ti mene vidjeti, Ted. Hej, pažnja! Hej! Pogledaj me! A vidi kako sad izgledam. Ćao! Šaljem ti vazdušni poljubac, a ti mi daj čips. O, zaljubio sam se u tebe. Tako si lepa. Hej, daj mi moj čips. Evo, izvoli, ovo je za tebe. O, da, to je baš ukusno. A ovo je za tebe. Pa dobro, nekaj. A ja ću pogledati šta sam dobila.
Šta? Je li to pacov? U pomoć? Kako je gadan, sad će me pojesti. Šta je to na mojoj glavi? Jill, ne radi tako više. Ups, nisam htjela. Uzmi taj čips, posluži se. Hvala ti. Baš si dobar. O ne! Odakle je to ovdje? Kakav užas! Jako se ih bojim, spasite me. Ede, dugujem ti poljubac. O ne, gotov sam. Možda nećemo. Šta? Više nisam princeza? Kako tužno. Dakle, ko je prvi? Ne, devojke, sad sam ja. Dakle, šta je kod mene? O, to je Twix Cool. Obožavam ga. To je baš ukusno. Sad ću ga pojesti. Ted, daj mi malo, molim te. Ne, nema šanse. Sam ću sve pojesti. O, da, nežna čokolada i slatki karamel. Topi se ustima, oduševljen sam. Pogledajte ga kako jede, cicija. Još moram polizati prste i to je to. Jesi čuo nekad za manire? Dobro, pitam se šta je kod mene? Uj, beli luk. Pa ne, neću to jesti, nema šanse. Eto, častit ću te. Neću ni ja. Ajoj, da li stvarno moram da pojedem to? Užas. Neću posle da smrdim na beli luk. To je nemoguće. Hej, skloni ga odavde odmah. Dobro, moram da se saberem i da uradim to. Jaka sam, mogu ja to. To je bilo odvratno, ali pojela sam. Samo nemoj disati na nas. Jao, šta je sa mnom? Stavit ću štipaljku na nos. O ne, šta će sada biti? Fuj, to je užasno. O ne, svestit ću se od tog mirisa. Ups. To je bio užasan trenutak. Nemoj više to raditi, neću izdržati drugi put. I to nije smešno. Hajde, otvaraj. Okay. Dobro. Da vidimo. Oho, neki prsten. Sigurno je magičan. Stavit ću ga na prst. I... Postala sam nevidljiva, cool. Gde je ona? Šta se dešava? Gde je ni? Ne vidim nikoga. Fantastično. Ojoj, i moj slatkiš je nestao. Kako to? O, vidi. Tvoj beli luk leti prema tebi. Šta? O, ne. Kakav užas. Nisam htjela da ga jedem. Dakle, sad će mi definitivno trebati štipaljka. Da, stigao sam. Ovo nisam očekivala. Ali gde ipak je ni? Mogu li da budem prva? Baš me zanima šta sam dobila. Da vidimo. Oho! To su VR naočare. Ovo nažalost nije jestivo, ali svakako je mnogo dobro. Wow, tamo je lepa slika. Da, ovdje je tako divno. Šta se tamo dešava? To su slatke jabukice koje beremo u ovom divnom voćnjaku. Sad ću ih pojesti. Ima ih baš mnogo. Neke jabuke izmislila. Baš smešno. Dobro, otvorit ću svoj sef. O ne! Dobio sam larve. Šta ću s njima? O ne! Ove larve su tako grozne. Ne mogu. Odvratne su. Ne, danas nisam heroj, nema šanse da ih pojedem. Slušaj, Jill, imam ideju. Da vidimo šta će se desiti. Jedva čekam da pojedem ovu slatku jabukicu. O da, prelepa je. Čekajte, šta? O ne, šta
je to? Povratit ću. O ne, sav sam u crvima. Kakav užas. Ko je to uradio? Baš ste bezobrazni. Sad ti otvaraj, hajde. Dobro. Jao, šta je to? Kraj izazova? Donao sam daske. Uz pomoć njih ću da sagradim kuću. Da, odlično mi ide. Ja sam pravi majstor. Treba napraviti rupe ovdje i ovdje. Da, eto. Moja kuća je spremna. Dođi kod mene, zvaću te Clyde. A šta je kod Nicole? To, primajte posao, gospođice. Hvala puno. Ovo je za vas, izvolite. Doviđenja. Mike, kako ti se sviđa moja kuća, jeli? Ništa posebno. Tako je. O ne, gdje ćeš? Ali lak se još nije osušio. Dobro, neka šeta. A ja ću farbati kućice lakom. Super ideja. Wow, kako lepa ljubičasta boja. Ali šta još da dodam? O, tačno! Pala mi je na pamet, super ideja. Uz pomoć sunđera i farbe može se napraviti imitacija cigli na kući. To će biti tako lepo. Pogledajte, dobro mi ide. A sad će mi trebati čarobni valjak. Pitate se zašto je čarobni? Eto zašto. Cool. Sad ću sa njim ofarbati krov. Wow, to je baš ono što mi je trebalo. Super. O, Maco, šta radiš ovdje? O, jesi se zapetljala? Sad ću ti pomoći da se izvučeš. Tačno, treba ukrasiti kućicu tvojim omiljenim koncima za pletenje. Napisat ću reč mačka. A sad ću ukrasiti i prozor. O, ispalo je baš slatko. Ja imam najbolje ideje. Eto, sve je gotovo. Ovdje ću staviti grebalicu u obliku cveta. Ona čak i prelepo miriše. A ovdje će biti činija sa hranom i vodom. A što ovdje radi pas, majka? Izvini, Nicole, Clyde nije hteo. Ma nema šanse, ja to tako neću ostaviti. Gubi se sa moje teritorije. Uvodim zabranu za pse. Kako je bezobrazna. Dobro, i mi moramo ukrasiti kuću. I već znam kako. Za početak ću ofarbati kuću. Hej, Clyde, to je moja četkica, vrati mi. Hvala. Dakle, prvo treba ofarbati kuću u plavu boju. Eto, gotovo. O ne, Clyde se isprljao u farbi. Kako si smotan. Ali nema veze, imam ideju. Hajde da ostavimo tvoje tragove na kućici, da bi svi znali da ovdje živi najbolji pas Clyde. Da, baci kocku. O, ti si na meni ostavio trag. Hej, što to tamo nosiš? O, pa to je korpica sa teniskim lopticama, svaka čast. Hoćeš da se igraš? Hajde, dok Clyde hvata loptice, ja ću ukrašavati kuću lopticama. Bacit ću par teniskih loptica na krov. Da, ispada super. Gledajte. A ovdje će visati omiljene koske Clyda. Tu će biti tablica da bi svi znali da je ovo kuća psa. Ostalo je staviti činiju sa vodom i hranom za Clyda. I želim da stavim bazen. Da. Napolju je veoma vruće. On sigurno neće imati ništa protiv da malo pliva. Sipao sam vodu, a sad ću baciti par omiljenih igračaka Clyda. Clyde, vidi šta imam za tebe. Hajde, upadaj u bazen. Kako ti se sviđa, jeli? O, vidim da uživaš. O ne, prskaš me vodom. To je zabavno. Prestani. Ne, prestanite! Moja mačka ne voli vodu, Mike, dosta. Mi idemo unutra. Ne brini, tu smo u bezbednosti. Ja, ali ovdje je baš prazno. Hajde da ukrasimo kućicu iznutra. Prvo nam treba tepih, tako je? O, skoro sam zaboravila da treba da te počeše. Hajde da te očešlja, moja slatka mačka. Eto. O, koliko dlaka. Imam ideju, mogu napraviti lepe pufnaste šapice na zidovima. Dodat ću malo rasvete i to je to, lepota.
A ovdje ću okačiti ležaljku za tebe. Možeš se odmarati ovdje, probaj. Jel ti se sviđa? Super. A sad ću ukrasiti zid rasvetom. Wow, kako je to slatko. Okačit ću još par polica. A na police ću staviti kolekciju tvojih omiljenih ogrlica. Moja princeza ima ogromnu garderobu. Samo pogledajte koliko nema haljina i kostima. O, preslatko. A ovo je moje omiljeno odelo. Hajde da ga obučemo. Wow, ti si najlepša mačka na svetu. A, moja princeza. O, kako je lepo. Mi također treba da ukrasimo kuću unutra. Krećemo. Clyde, pala mi je na pamet super ideja. Hajde prvo da ukrasimo pod. Stavit ću na pod meke plave pločice. Jel ti se sviđa? Naravno da ti se sviđa. Obožavam te. A sada treba dodati malo osvetljenja. Aha, zalepit ću ga ovako. Da, izgleda stvarno cool. A još sam odštampao tvoje slike. Pogledaj kako si sladak. Okačit ćemo na zid par tvojih slika. A još slike tvoje mame, tate, bake i deke. Super. Ovdje ću okačiti police na kojima će biti tvoje omiljene igračke. Sjajno. I okačit ću par konopaca koje ćeš moći da grickaš. Vidim da ti se sve jako sviđa. Dobar dečko, ovdje ću staviti tvoju ležaljku, a tu ću okačiti televizor. Clyde, hajde lezi ovdje. A ja ću da te mazim. Hajde da gledamo zajedno televizor. Hajde da vidimo šta pokazuju. O, emisija o mačkama. O, izvini, Clyde, nisam teo. Prebacujem. Da, emisija o psima ti se mnogo više sviđa. Uživaj. Obožavam te, mali moj. O, mamice, šta je ovo? O, pa danas je rođendan moje mački. Kako sam mogla to da zaboravim? Treba ga proslaviti. I ja sam već sve pripremila za proslavu. Obukla sam svoju princezu u najlepšu haljinu. A ovo je najlepša tortica specijalno za tebe. Hajde, zamisli želju. Čestitam! Jel ti se sviđa? A vidim da si srećna. Srećan rođendan! O, majki, Clyde su tužni sami. Njima bez nas nije tako zabavno, princezo. Dobro, hajde da ih pozovemo kod nas. Mike, dođite kod nas u goste. Stvarno? Vrlo rado. Idemo, Clyde. Ćao, princezo, srećan rođendan. Ovo je poklon od nas. O, kako slatko, hvala vam puno. To je Clydeova ideja.